Ulaganje u putnu infrastrukturu na selskom području nalazi se na vrhu prioriteta grada Šapca. Kako navodi gradonačelnik Aleksandar Pajić koji je obišao završetak radova, sva data obećanja sugrađanima, bez obzira da li žive u pocerjenim maču ili poslovo tamnavi, bit će ispunjena. Osim ove, urađene su još tri ulice. Trenuto su u toku radovi u ulici Stevana Sremca. Trudili smo se da u ovom selu koje je poznato po proizvodnji jagoda završimo radove do početka sezone i da ovim vrednim ljudima koji su ostali na selu i koji su tu osnovali porodice obezbedimo uslove dostojne života u 21. veku, rekao je Pajić. U ulici Janka Veselinovića nalazi se preko 30 domaćinstva. S obzirom na to da se ovo selo nalazi u potrškom kraju, konfiguracija terena predstavljala je problem, a rupe koje su se godinama stvarale ometale su saobraće i zimi činile ovu ulicu teško prohodnom. Asaltiranjem stanovnici ove ulice ističu da je rešen njihov najveći problem. U našem selu ima oko hiljadu stanovnika, od čega je veliki broj mladih. Svaka ulica koja se uradi za nas je od velikog značaja. Poboljšavaju nam se uslovi za život, zahvaljujući gradu. Meštani Grušića uglavnom se bavaju poljoprivredom, voćarstvom, istočarstvom, dodaju predsednik mesta zajednice Grušić, Branislav Lazarević.